Ćao svima, ja sam Zebra i dobrodošli u novi video. Danas nemamo nešto posebno radimo, malo samo da pričamo. Do ove teme sam došao iz jednog jedinstvenog razloga, a to je zbog jedne situacije koja se desila na Balkan Tube Festu. Reč je o gaming YouTube kanalima i o ostalim YouTube kanalima kao što je moj. Moj YouTube kanal nije gaming, nego pokušavam da pravim skečeve, treba mi ideje, treba mi ljudi, tako da to ne uspijem uvijek da uradim, ali definitivno će u jednom trenutku kanal da ima dosta skečeva. Zato što je meni to zanimljivo da gledam na YouTube-u i to želim ja da radim. Naravno, bit će i ovakvih random klipova, ma šta mi je s kosom, kao što sad izbacujem. Uglavnom, za početak da kažem, ja nemam apsolutno ništa protiv gaming kanala. Meni je to super, ekstra, ukoliko su meni zabavni. Ne pratim ni jedan gaming kanal, trenutno, ali ranije su mi bili zabavni da gledam Parker Games ili ti Mindplex Official se zvao ranije. Zato što, jeste, on je iz Amerike i zanimljiv mi je bio zato što uvek igra sa nekim drugovima, zebava se, izbacuje neke fore. Nije fokusiran ni malo na gameplay, zebava se sve vreme i boli ga uvo da li će da pobedi ili neće u toj igri, uopšte ne tryhardkorduje, ništa ne radi, samo se čisto zebava. Takođe, jedan od balkanskih youtubera koji je meni zabavan, to je Marko Kovs, Kings of Hell Show. Da, takođe on je igrao sa Bloodom, nije uopšte tryhardovao da pobedi, zebavao se sa ljudima i to je meni vrh, to je tip gaming kanala koji bih ja gledao. Da, gledam, ali ne gledam, zato što, ne znam. A sad da ispričam tu priču koju se dogodila, znači, bilo je, ne znam koliko sati trebalo već da stignem na spavanje. Mi smo onako, prvo su bili Saša i Bibi kod nas. Smo mi otišli kod njih, to je kod Petre i Blau, mislim, nije to njihova soba, Petrina nije, Petra je došla, kada je čula na ronjake. I dobro, to se sve završi i nakon toga odemo mi kod ovih gamera, Dexrock, Nikola, ne znam koji su svi. Tu je bio i Meca, nemam pojma, znači pola youtubera balkanskih ja ne poznajem. Znači ništa se sad ja ne žalim, samo bih da kažem svoje mišljenje i da čujem vaše mišljenje. Uglavnom, tu je bio jedini od ostalih youtubera van sobe, bio Nikola Dž. Nisam znao ko je dok nisam potražio na internetu nakon što sam se vratio sa BTP-a. Onako, vidio je da imam majicu Zebra Bandit. Pitao nas je kako se zovemo, ja sam rekao Zebra Bandit. I on kao, aha, ti radiš YouTube, on kao da, koliko imaš suba? I ja mu kažem 520, sad sam imao 520. Koliko sad imam? 543. Sad shvatam da je on hteo meni da da savjet kako da porastim na YouTube, ali je to rekao malo loše, pa me malo tad iznervirao. Kaže kao, eno ga Dexrock unutra u sobi edituje klip, ima već spremne klipove za 5 dana, to tvoje 520 suba je prolazno za 1 dan. Možda jeste prolazno ako imaš, koliko ima? 70.000 suba. Ako imaš 70.000 suba, naravno dobiješ da ti je 500 prolazno za 1 dan, ali ukoliko imaš 500 kao ja, nije baš prolazno za 1 dan, kapiraš? I time je malo meni iznervirao i uvredio. Kao prvo, ne može da upoređuje moj kanal sa njegovim ili Dexovim kanalom. Ne znam šta slima Dex. Evo sad gledam. Minecraft, Clash Royale. On, koliko ja vidim, izbacuje svakog dana. Pre 8 sati, pre 1 dan, pre 2 dana, pre 3 dana, 4 dana, 5 dana. I da, to je key successa. Ali kada ti ne snimaš gaming, ne možeš svakog dana da izbacuješ klip. Možeš ako snimaš vlogove, možeš ako snimaš gaming. Možeš ako snimaš reakcije. Ali ja nisam ni jedno, ni drugo, ni treće. Snimam vlogove, ali ne svakog dana. Kao na primer Mark Donner. On svakog dana izbaci jedan video i to je vlog, njegov život. Moj život nije toliko zanimljiv, žalim. Reaction kanal, svakog dana ćeš da nađeš neki klip da reaguješ. Znači, samo uzmeš, otvoriš YouTube stranicu. Evo, odmah. Best friends have a very awkward first kiss. Nedavno otpremljeno. I onda svakog dana možda napraviš video. Ja ne. Gaming. Evo sad ćemo uzeti za primjer Dexrocka, malo pre pomenutog. Znači, ne kažem da je lako snimati ni vlogove, ni gaming, ni ovo, ali samo kažem fuck off, kučići.
prenosti snimanja gaminga, na primjer za Dex Rocka. Njegov klip traje 10 minuta. To znači da on u prosjeku pola sata do sat vremena, teško da je sat vremena, pola sata uglavnom. Ranije sam gledao Dex Rocka i znam kak su njegov klipovi. On tryharduje dok ne dobije najjače. Tryhard i on ubaci cijelu epizodu uncuted. Jedino što njemu treba jeste da raseče klipove i da ih spoji. Koliko sam vidio u vlogovima, pošto sam gledao neki vlog pre snimanja ovog klipa, ubacuje one cinematic momente i to je jako cool, bravo Dex. Ali uglavnom to opet ne zahteva toliko više vremena za edit nego, na primer, sketch. I otprilike je isto dužinski edit, ali čemu Dex ima prenos u odnosu na skečeve? Po tome što on ima ideju za klip svakog dana. On ustane, šta ću danas da snimam? Clash Royale, bum. Šta ću danas da snimam? Minecraft, bum. Prosto, dok skečeri, random youtuberi, treba nam prvo ideja za video. Ideja je nešto najteže. Čak i kada imaš ideju, ti nemaš vremena ili opreme ili pomoć da izradiš tu tvoju ideju. Ja imam listu ideja koje ja mogu da uradim, ali nemam vremena, opreme ili ljudi, to je pomoć. I stvari za snimanje traju duže. Snimanje skeča traje dosta. Naprimjer, kad sam snimao skeč za Yaser Project, tu mi je trebalo dobro 3 dana da snimim materijal za skeč i dobar 1 dan da izeditujem i postavim to. Kad sam snimao cinematic za Rufusa, trebalo mi je 2 ili 3 dana da snimim sve to i 2 dana da izeditujem sve to. Niga Higa, koji ima presmešne videe, verujem da mu mnogo vremena treba da ih snimi. On izbacuje svake nedelje jedan klip. Liza Koshi isto izbacuje jednom nedeljno klipove. Josh Leiva, Saša Miladinović, jednom nedeljno klipove. Ali su mu videi za smijanje. Enver Džibavi, Lele Pons, Hannah Stalking, Rudy Mancuso i Nana jednom nedeljno klipove. Dex na brzinu snimi klip jer on šta uvati se za komp, pola sata kraj. Odmah može da izedituje, treba mu 4 sata, kraj bato. Onda da nastavim priču sa Balkan Tube Festa. Znači, nakon što mi je Nikola rekao da je 520 prolazna brojka, stavio konjsku masku, bičim zebrinu, koji krenuo je nešto da se pali i rekao je nešto u fazonu, ja imam taj YouTube novac, mnogo sam popularan. Na šta sam ja rekao, šteta što mozak ne dolazi s novcem, znate mene, ako ne pokažem srednji prst ja ću da roastujem čoveka. I onda je on rekao kao po fazonu, Vukovac sam i 5-0, dobro pa i ja sam. Pa, koji je on razred? Koje si godište, Nikola? Sam ja 99, on je 2000, 2001, možda je 99, ne znam. A uglavnom nije bitno, do drugog razreda sam ja imao 5-0 i bio sam Vukovac. I na to sam mu ja rekao, škola ne predstavlja tvoju pamet, ti možda budeš ultra pametan i da imaš sve kiče. Dobro, malo teže, ali kapirate šta želim da kažem. A možda budete totalni tupak za život i da imate sve petice i da osvajate nagrade na takmičenju. I on nije imao šta da kaže, otišli smo poslije toga. Dok za razliku od Nikole Dž, kada sam upoznao Daki MC, znači nije se pravio važan, niti popularan, niti ništa. To je bilo na MTS konkurs, gde napraviš aplikaciju za telefon i oni su došli sa nekom igricom, Daki MC, WTF George i Žika se valjda zove. Ja sam bio tamo jer sam isto učestvovao u MTS konkursu. Znači prišao sam Dakiju i Georgeu i rekao, čao, ti si Daki, jel da? Tu smo nešto pričali i pomenem da imam svoj YouTube kanal. I on kao, super, kako se zoveš, zajeban, koliko imaš suba, sad ne sjećam se koliko sam imao tada, imam sam oko 400 ili 300. On kao, super. Nije imao nikakav komentar na to, znači samo je bio onako cool. I to je bolje nego da trljaš svoju slavu drugom u facu, Nikolo Dž. Mislim, meni ne smeta, radi šta hoćeš, radi šta želiš. Po meni je Daki bolje postupio nego Nikola u istoj situaciji. Dobro, nakon toga Nikola kad prođe, čao, gde si zebra banit i tako. Dobro, zebava se. Verujem da nije hteo ništa loše da kaže, samo, malo, hteo da se pohvali zato što ima pare od YouTube-a. A na Balkan Tube Festu slikao sam se jedino sa Ciletom i sa Kikom. Zato što, ne znam, oni su mi onako cool. Nisam otišao tamo da se slikam sa youtuberima, nego da ih upoznam, da vidim kakvi su, da se družimo, da sve bude dobro. Znači nisam došao da se slikam, došao sam da se zabavim.
Tako da to je bilo to što se tiče ovog klipa. Napišite mi u komentarima da li se slažete za to da skečevima treba duže vremena. Napišite šta mislite o tome. Nemojte da hejtujete zašto ja nikog ne hejtujem. Sve volim, sve poštujem. Tako da, vidimo se. Ćao!